Sad ima naroda poput argentinskog koji je 2001. godine promenio 5 predsjednika za 2 nedelje. Oni su radili jako brzo taj proces jer su rekli, pošto samo da dam mali kontekst, vrlo važno za građane da znaju, 6 mjeseci pre nego što se sve to desilo u Argentini je Međunarodni monetarni fond za Argentinu govorio da su oni najbolji đak, da sve ide fenomenalno, njihova ekonomija cveta, oni će da budu najjači u regionu i 6 mjeseci nakon te izjave je ekonomija Argentina propala. I ljudi su masno izašli na ulice, bunili su se i onda je došao sledeći predsjednik koji je rekao evo mi ćemo stvari da stabilizujemo, međutim opet je krenuo da dogovara sve sa MMF-om, ljudi su opet izašli, sklonili su njega, došao je sledeći, rekao ja ću da se suprotstavim MMF-om. Čim je došao na poziciju, odmah i on krenuo da šuruje s MMF-om, sklonili njega i sve kad je došao peti na red, Nestor Kirchner, on je znao da ako on nešto dramatično ne promeni u ekonomskom modelu Argentine, da će onda završi kao ovi četvorica pre njega. I prosto se Argentina izvukla iz svojih ekonomskih problema upravo zato što su ljudi tamo posle svesni da je to demokratija. Ne sada imali su oni tamo, ne znam, Milo Đukanovića 30 godina i sad će neki drugi mesije da ih spasi. Ne, nije poenta zameniti jedan autokratski režim drugim autokratskim režimom, već izgraditi jake institucije. I to je ono što ja govorim generalno kada ljudi postave pitanje za bilo koga iz vlasti kojim se ne sviđa. Kada kažu ko umesto njega, ja kažem bilo ko. Bilo ko, jer ako jedna vlast ne valja, ako vi smatrate da vlast ne valja, zamenite je. A ako ne valja sledeće, zamenite i njih. I onda ljudi kažu, pa dobro, dokle tako? Dok političari ne počnu da cvikaju od nas, to je demokratija. U Švedskoj imate situaciju pre nekoliko godina, jedna ministarka ostala bez posla zato što je platila Toblerone čokoladu poslovnom karticom. Dakle, to se ne trpi. Nisu oni sigurno sada seli kao što mi volimo kod nas da kažemo, pa dobro, ali ko će da je zameni? Nego su rekli, ovo je neprihvatljivo ponašanje, ona mora da leti, pa sad sledeći da vidi na kakve standarde smo stvari postavili. Pa ako se ponaša još gore, leteće još brže. I u tome jeste nekako suština demokratije koja nije zaživjela na našim prostorima, nažalost, da ljudi nekako stalno čekaju nekog mesije. Mesije nema. Neće ga nikad ni biti. Neće nikad biti, jer čak i da se pojavi, evo sada, da kažem, neka idealna politička opcija, u bilo kojoj državi ovo može da važi, pa naravno i u Srbiji, da se pojavi neka idealna politička opcija, da okupi najveće stručnjake, najpoštenije ljude, vlast korumpira, apsolutna vlast korumpira apsolutno, to je stara izreka. Tako da i ti najbolji vremenom će da trule i vremenom treba da ih menjaju. Ima ta izreka da političare na vlasti treba menjati često koliko i pelene iz istog razloga. Tako da stvari treba konstantno menjati i tako u tim promenama se menja sistem, gde mi postajemo svesni da mi ne zavisimo od političara, oni zavise od nas. I kada mi u glavi prosto nam klikne to i kažemo da je koren reči službenik, sluga, da oni treba da služe nama, a ne mi stalno da cvikamo šta će neki lokalni partijski funkcioner da kaže, jao pa ne, nećemo se zamerimo njemu, pa to je partija, to je vlast, to je ovo ono. Čekajte bre ljudi, oni tu rade naš posao, ali mi ih plaćamo. Oni dobijaju pare iz naših džepova. I sad će oni nama još nešto da naređuju i da budu silni da lupaju šakom na sto. Neće da može, bat. I ja mislim da tu crtu u našoj svesti treba da promenimo. Tada će da se desi možda najbitnija revolucija od svih, a to je ta revolucija svesti koju sam ja zagovarao još dok sam radio ovde na Happy televiziji i vodio emisiju Revolucija, jer zaista smatram da mi moramo da promenimo tu svest kod sebe gde doživljavamo stalno da nailazimo neke prepreke, da ne možemo ništa da uradimo, a možemo. Mi smo sposobni, mi smo posle Drugog svjetskog rata izgradili državu. Zašto nam sada govore mi ne možemo bez stranaca, bez ovog, bez onog, moraju da nam daju kredite, moraju da nas mi ništa ne znamo da napravimo. Kako ne znamo da napravimo? Pa svi naši ljudi kada odu u inostranstvo budu među najboljima. Budu među najboljima i najuspešniji. A sad nam govore da mi ne možemo ništa da uradimo sami bez nekog kredita sa strane ili bez nekog stranca koji će nam govoriti šta treba. Da li je moguće da smo izgradili tolike komplekse? Da li je moguće da više ne verujemo u svoju vrednost i u svoju mogućnost da mi nešto napravimo od ove države? Ova država može da bude Švajcarska, ma kakva Švajcarska? 5 puta bolja od Švajcarske. Jer najveći resurs neke države su ljudi. Onda se uveravaju ako budemo iskopavali litijum, mi ćemo da živimo, Bog zna kako bogato. Pa imate države u Africi koje imaju dijamante, koje imaju nebrojena bogatstva, pa narod živi siromašno. Zato što nemaju zdrav sistem. I naravno da će to da ode u džepove moćnih i bogatih i tako dalje, zato što nemaju izgrađeno stabilno društvo i jake institucije. Mi treba to da izgradimo. To je poenta svakog političara. Ne da nas plaši ako on ode potop, nego da kaže ako ja odem,
sve će savršeno da funkcioniše jer smo ostavili jake institucije i nije bitno ko je na vlasti. Možda će negde da se skreće malo u levo, malo u desno, ali će institucije da ostanu snažne i neće ljudi da cvikaju da će da ostanu bez posla zato što je neka partija promenila vlast. To je poenta što mi treba da izgledamo. To je revolucija koja treba da se desi. I kada govorimo o srbofobiji, najveći srbofobičari, oni koji najviše mrze ovaj narod, jesu ljudi koji ne žele da izgrade te institucije. Ljudi koji ne žele da mi prodišemo kao narod. Ljudi koji ne žele da mi živimo normalno i da možemo da ostvarimo svoj ljudski maksimum bez partijske knjižice, bez zavisnosti od stranaca, bez Međunarodnog monetarnog fonda ili bilo koga četvrtog. Dakle, to je srbofobija koja nam onemogućava da mi kao narod konačno ustanemo i kažemo mi vredimo, mi možemo, mi hoćemo. I mi zaslužujemo i zdrav vazduh, i zdravu vodu, i zdravu hranu, i zdravu zemlju da bude naša. To je po meni suština svake priče, koju nažalost ne možemo, i to da slušamo svakog dana u medijima, i da ljudi imaju priliku svakog dana da čuju tu priču. I oni bi ustali, ali ne, gledaju kako se ljudi tamo svađaju, pljuju, psuju, po ceo dan i bacaju flaše jedna na drugoga i pomisle, eto, to smo mi. To smo mi. I nažalost onda smo tu gde smo.